dok su urednice pripremale ovu temu, da sam odmah zamislila kako bih volela i da nekako se bavim tim uslovno rečeno muškim zanimanja. Žene imaju snage za to, verujte mi. Stolarski i drugi zanati, upravljanje bagerom ili viljuškarom, možda nismo navikli zapravo na tim pozicijama da vidimo žene, ali ćemo ih sve više videti na mestima koje su tradicionalno muška zanimanja. Od februara prošle godine do sada više od 200 žene prošlo obuku, baš za takva zanimanja. Pomagale su im žene koje su to već prošle, imaju iskustva i pokrenule su svoj biznis. E, o tome, zapravo o osnaživanju, razgovaram sa Draganom Dobrosavljević iz Udruženja poslovnih žena Srbije, a iz Jagodine će nam se uključiti Sanja Stanimirović, direktorka građevinske kompanije Testeral. Šnalica u kosi, cvetne radničke rukavice, to ide jedno sa drugim i to nam dokazuju žene svakog dana. Bar one koje se odvaže da preuzmu te muške poslove, kako bi se reklo. Dragana, zašto su sve se žene obučavale? Baš mi je inspirativno tokom ovih godina. I iz kojih delova Srbije su bile spremne? Mi ćemo možda misliti da su to urbane sredine, a možda je potpuno drugačije da uzmu stvari u svoje ruke. Hvala vam na ovom divnom uvodu. Zaista je bilo veliko zadovoljstvo raditi sa ovim ženama i instruktori koji su držali obuke, držali su iz 12 različitih zanata. To su bili zanati koje žene uobičajeno rade i pomažu svojim muževima, braći, recimo krečenje, postavljanje parketa, postavljanje pločica. Čuli smo da su tu žene neprikosnovene, da su mnogo pedantnije. Imam lično iskustvo, naučila. Eto, da imaju. Pa, da li ste vi možda isto primetili manjak muškaraca, manjak... Ne, meni je to bio izazov, moram vam priznati. Uopšte nisam o muškarcima razmišljala, nekako i u dinamici, i u estetici, i o tome da nema krša posle radova, da možemo često da nekako i sami osmišljavamo svoj prostor. Tako da sam videla samo prednost i uzela stvari u svoje ruke. Tako je. Na ovim obukama ja nisam mogla neki put da zamislim tapete, recimo, isto su bile jedno od zanimanja. Da, to je ozbiljno umeđe. Kakvi su to sada materijali i kako se to sada radi? Pa podopolagači, pa posebno, ne znam, kažem, parket i pločice. Osim obuka koje su išle... Parket nisam savladala. Evo, meni je sada interesantno, renoviranje stana mi kreće sada. Dobro. I vrlo sam kvalifikovana da razgovaram, ako ništa drugo, ako ne da pomažem, odnosno mogu da pomažem, ali da razgovaram i da budem na neki način možda malo mudrija i kada su majstori ubiti. U proceni. Koliko šta treba da traje, košta i slično. Međutim, osim tih zanimanja koji se rade u zgradi koja je u završnoj fazi, radili smo i vožnju viljuškara, bagera, skipa. Eto, to su za velika gradilišta i veliki je broj žena koje se oduševljavaju tim. Da, zapravo i koje su napravile, one su radile i u kompanijama koje se bave tim, kako kažemo, malo težim poslovima, pa jesu negde. Kada govorimo o građevinskim radovima, moraju biti vrlo precizne, za njih se mora imati i određena fizička snaga. To se tiče fizičkih predispozicije, ja se izvinjavam samo, kažu da je tehno, i išli smo da proverimo. Dobro. Da je tehnologija toliko napredovala da se sada sedne u kabinu i da se džojstikom pomera. To su nam sada viljuškari. Ja zamišljam onako ženu za viljuškarom koja zapravo pomera. Žene nisu jedino išle na, recimo, na skelu, ali sve ostalo je sada sa novim tehnologijama prilagođeno. Kakav ste utisak? Da niste mi rekli odakle su dolazile sve? Pošto smo imali, prva je ovo, nadamo se u nekom budućem nizu obuka, nadamo se da je ovo inicijalna i onako ideja da pokrenemo žene, da prepoznaju svoju priliku da rade u ovim dobro plaćenim zanimanjima u kojima je veliki nedostatak kadra. Baš je deficit ozbiljan i ozbiljno su dobre plate. Tako da smo ga radili online, recimo prva predavanja, i onda smo obuhvatili celu teritoriju Srbije. Dobro. Pa smo na gradilište i u stolarsku radionicu, recimo, doveli najzainteresovanije žene. Imali smo žene i iz Aleksinca,
iz Pirota, iz Mataruške banje. Ali recimo da nam je devojka iz Subotice, nadamo se, sada negde pred zaposlenjem. Savrženo. I mnogi od njih su zapravo napravile i svoje kompanije i nekako samom tom pozicijom što one kao ženska firma obavljaju sve, a i žene su zaposlene, tu se dobija već jedna vrsta brenda i prepoznavanja na tržištu, što je jako zanimljivo. I značajno, mislim. Članice Udruženja poslovnih žena Srbije koje imaju svoje građevinske firme su nam u stvari bile inspiracija ovoj obuci, zato što su one nam prve skrenule pažnju na nedostatak radnika i one zaista su žene na čelu ozbiljnih građevinskih kompanija i dokaz da njima je recimo u menadžmentu veći deo žena, ali nas mole da obučavamo žene da imaju i žene... I na terenu. Da. I žene na terenu. Ima ih i mogli smo i sa njima da razgovaramo, tako da budu neka vrsta onako sigurnosti da se to može... Vodiča, da, bukvalno. Iz Jagodine nam se uključuje, kao što sam malo čas i rekla, Sanja Stanimirović, ona je direktorka kompanije Testeral. Dobar dan, dobrodošli ovako video putem u Beograd i u naš studio. Hvala vam što ste tu. Vi se bavite zapravo građevinom i žene su se obučavale kod vas. Koje zanimanja? Dobar dan, prvenstveno iz Jagodine, pozdrav za vas i vaše gledalce. Naša firma obučava dosta, prvenstveno za inženjere. Imamo projektnom birovu, mi imamo polovinu žena, polovine naše projektnog biroja su žene, tako da na koje smo jako ponosne, koje su se izuzetno adaptirale, čak šta više, direktor tehničkog biroja je žena. Pored toga, mi sada uvodimo obuku za žene koje će se baviti proizvodnjom aluminijumske stolarije. Aluminijumska stolarija je sada, naravno, baš novim tehnologijama i svim nekim razvojima koje su se desili, je apsolutno dostupna i laka u suštini da žene rade na tim poslovima, jer se tu traži jedna preciznost, gde su žene, jel te, i poznate da, odnosno, više imaju te neke preciznosti u odnosu na muškarce i te neke afinitete. Tako da, uglavnom, znači, inženjerski deo i deo u radionici. Ali ja moram samo da se nadovežem na Draganinu, kaže, žene nismo imali na skeli. Ne, naprotiv, imamo žene na skeli. Ja sam jedna od tih koja je bila na skeli. Da. I pored mene i projekt menadžeri koji su vodili sve te projekte. E dobro, sad u kojoj dinamici kada govorimo, pričamo o tim uslovno rečeno kancelarijskim poslovima, ali u kojoj meri zapravo su to žene na skeli, žene na građevini, žene koje su, ne znam, koje prosto nadgledaju građevinske radove, već imaju takozvani onaj nadzor, što bi se reklo, jer neverovatan broj, to je verovatno i Jagodini trend, prosto sada se gradi, vreme je gradnje, a i koliko su one i zainteresovane, a i je li dovoljan broj njih ili bi prosto mogle još neke da apliciraju i da počnu da se bave ovim zanimanjem? To je u stvari odlično pitanje i ja zaista smatram da ti stereotipi o muško-ženskim poslovima se dosta razbijaju sada i da ohrabrim pre svega žene da se prijave na neke takve poslove, jer su... Pored toga što su dobro plaćeni poslovi, a one su apsolutno sada dobrodošle i širokih ruku otvoreno prihvaćene, jel te, da dođu na te pozicije i pokažu šta ume. Da, vi ste zapravo treća generacija kada govorimo o vašem porodičnom biznisu i sad vam se događa, možete prosto da ispratite to kad ste bili mali, pa sad ono kao mladost i ovaj trenutak kada ste već ozbiljna poslovna žena, a kad kažu, e, nemoj, molim te, aj vidi, ljubim te, znam sve to da insistiraš, ali je mogu muškarci da obave za mene ovaj deo posla, jer se događa to?
Pa, ja sam generalno vaspitana još od malena kao borac. I ja sam prvo dete i ono, tata je često ono, ti si ćerko, tatin sin. Dobro. I naviknuta sam da vodim tu neku borbu i sve što je moguće da se uradi, da uradim. Jednostavno ne pravim razliku između muških i ženskih poslova. A pretpostavljam da, s obzirom da ste bili na skeli, ne samo vi, već i koleginica, šta vam je još izazov? Ali sad stvarno mislim ono izazov u smislu pa i neke fizičke snage. Ja ne mislim da smo mi nešto ni manje snažne, pravo da vam kažem, jer mi se dešavalo da mogu za jedan dan, na primjer, sama da oštemujem svoje kupatilo, što bi se reklo, na ruke. I da iznesem tu količinu šuta i da to ne bude ništa toliko strašno koliko se pravi bao kod toga. Za neke ludost, a za neke neki višak energije i želje za novim saznanjima. Pa generalno, izazov, baš to, što se tiče neke fizičkog opterećenja, ja kažem, ja ne vidim razliku između žene koje održavaju higijenu u našoj firmi i ljudi koje, ne znam, stavljaju gumu ili sastavljaju profile u našoj kompaniji. Ali ono što vidim kao izazov je održati se u menadžmentu i pozicionirati se među svim, uglavnom, muškim direktorima. Ja ne kažem da nema žena, sve više je žena i to me raduje, ali napraviti jedan možda bliži odnos sa određenim direktorima i pozicionirati sebe, to vidim kao jedan od najvećih izazova, ali u suštini kada pokažete da ste stručni, da znate ono na čemu radite i da im dodate možda čak i neku dodatu vrednost, jer mi kao žene koje smo izolovane, jel te, i usamljene na tim nekim pozicijama, trudimo se da, jel te, što više pružimo i što više damo, tako da ja smatram da žene čak dodaju neku dodatnu vrednost na tim tradicionalno muškim poslovima. Postoji li saradnja sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, s obzirom da ljudi i žene koje se jave, na primjer sad, već sutra ili danas popodne, one mogu proći kod vas čitavu obuku koja je neophodna da bi mogle da se bave određenim zanimanjem? Tako je. Mi imamo izuzetnu saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i ogromno razumevanje i od strane direktora Martinovića i naše jagodinske službe. Tako da postoji obuka koja traje od 6 do 9 meseci, znači zavisno od za koji profil se obučavaju, tako da uskoro će biti raspisan i otvoren konkurs, tako da evo, ja bih iskoristila ovu priliku da pozovem pre svega sve žene iz Pomoravlja da nam se jave, ako su zainteresovane naravno, i da nauče jedan zanat koji će im bukvalno ostati, nebitno da li rade kod nas ili ne rade kod nas, definitivno to je zanat koji može da im donese dosta novca. Niste izgubili ni malo na ženstvenosti, iako radite na skeli. Hvala vam veliko na ovom uključenju iz Jagodine i mnogo vam, naravno, više hvala na svemu ovome što vaše preduzeće čini u procesu osnaživanja žena. Veliki pozdrav za Jagodinu. Pitala sam vas to, koji delovi Srbije, a ono što hoću da vas pitam, upravo ovo što je Sanja rekla, šta je vaše iskustvo dok je ovaj proces trajao? Jel žene dolaze iz neke vrste prinude, pomalo čemernog ambijenta i toga kao, nemam više nikakvo rešenje pa ću prihvatiti ovo, ili ipak dolaze sa jednim optimizmom i snagom da one to žele zaista i da mogu? I svesne toga kakve im to sve donosi beneficije, jer zaista govorimo o pristojnim platama. Mi smo... Ili ima jednog i drugog. Jednog i drugog upravo ima. Dali smo i plaćeni oglas preko društvenih mreža da pozivamo učesnice. Dakle, to su za žene koje, recimo, možda ne prate naše društvene mreže. Dobro. Pa je bilo, naravno, na svim našim društvenim mrežama. Onda smo kontaktirali naša partnerska udruženja po Srbiji. Jedno... Od njih je udruženje Sačuvajmo selo, udruženje žena Sačuvajmo selo iz Priboja. Pa smo na završnoj konferenciji koja je usledila posle čitavog ovog projekta i radionica
potpisali memorandume o razumevanju sa opštinom Priboj i sa gradom Zrenjaninom, jer otuda nam dolaze to ove žene iz... Ovo što ste rekli Subotica i to, da, taj deo, aha. A u gradu Zrenjaninu imamo stolarku koja nam je članica koja je... Hteli smo da je upoznamo, ali bila je sprečena, da. Jeste, danas je htela da dođe. Kao i Sanja i naša Gorjana iz Zrenjanina je naša dobitnica priznanja žena zmaj. Dakle, to je... Stvarno žena zmaj. Jesu. Tu nema, da. Šta da se kaže? I sad bilo je žena, obraćali smo se, najviše smo želeli da se fokusiramo na ranjive grupe žena. Dakle, žene iz manjih sredina, Romkinje, žene preko 45 godina. Žene i dalje nisu dovoljno prepoznale. Neke su zainteresovane i stvarno bi volele da nauče iz razloga trenutnog posla, iz razloga razmišljanja o nestabilnosti, nemanja stalnog i sigurnog posla. I onda su imale idealnu priliku da probaju, da nauče, da probaju da to ne košta i da vide da polako migriraju eventualno ka nekom budućem zaposlenju. A ove druge? A imali smo žene iz unutrašnjosti koje svakako pomažu već i rade sa svojim muževima, ukućanima, one rade te poslove. E, sad mogu i da naplati. Prosto da ih prikažemo da to može biti izvor prihoda. Tako je, da ih osnažite u tome. One ne misle da je to izvor prihoda. To se podrazumeva. Ceo njihov rad je fizički rad i sve to je, da kažemo, neki neplaćeni rad. E, neće moći više, tako. Da, zaista. Tako da, evo, dogodio se taj presedan. Takođe i Evropska unija u tome učestvovala, Ujedinjene nacije, koje se bave pitanjima žena. Da, agencija nas je podržala. Vas je podržala. Udruženje poslovnih žena Srbije, mislim, kako vas nađemo? I super je što ste napravili ove pamflete, jer kažete i sami da neke od žena prosto nisu na društvenim mrežama, pa možete da im ubacite i u sanduče, dodate na neko mesto okupljanja da bi one ovo pročitali i javile vam se. Pri nekim udruženjima. Nas možemo, prisutni smo na svim društvenim mrežama, i Facebook, i Instagram. Tokom trajanja radionice snimili smo film koji sadrži delove iz tog procesa obuke, neke izjave zvaničnika. Tako da, to je na našem YouTube kanalu. Da, imali smo, naravno, mi dok smo govorile, išli su delovi filma, znači ukucamo to YouTube i onda baš pogledamo i čujemo iskustva. Meni je to super da čujemo od trenutka kad su se možda prvi put susrele sa nekom mašinom do trenutka kada već vladaju. Možda je najzanimljiviji jedan komentar koji želite da čujete, a to je na pitanje kako izgleda voziti bager, odgovor je moćno. Bravo, moćno je imati tu snagu, generalno kada govorimo. Govorimo o ženu. Veliko hvala što ste bili tu i doneli divnu energiju i jedan taj lep pogled na budućnost i našu nezavisnost. Veliko hvala. Hvala vam.